Možda naučili da, što se kaže, ono, žargonski baratate pištoljem zbog uloge i kako je to izgledalo, ili možda to od ranije znate? Ja to znam od ranije, meni oružje nikad nije kao čoveku privatno nikad me nije privlačilo, ali s obzirom da sam odigrao toliko uloga što vojnika, što kriminalaca, što tih negativaca, ja imam preko ispucanih 3000 metaka na filmu, tako da, kako da vam kažem, postao sam ekspert za filmsko oružje. Manekin na pisti, u serijama, u filmovima, manekin u spotu, to jest uloga u spotu, koji su to sve talenti još koje vi krijete, a tek treba da ih pokažete? Pa to je samo jedan talent, a to je da umete da se ponašate pred kamerom, ništa drugo. To je sve isto, ja sam kao dete rastao pored oca koji je bio fotoreporter, meni sam aparat nije stran, a objektiv je objektiv, samim tim ceo život sam odrastao pored prvog fotoaparata, samim tim posle pored kamere i nekako mi je to sve prirodno. Osim talenta za glumu, koje još imate? A to je sve to spada pod jedan? Pa jeste, to rekao bih da je to sve jedan talent, a recimo da sam talentovan i za kuvanje, recimo. Ozbiljno? Da. Nebo to čovek rekao kao muškarac, pa znate kako danas vlada to da muškarci nisu u kuhinji baš nešto dobro. Ne bih ja to tako rekao, možda kod nas, koje je malo više patrijarhalna sredina, ali svuda u svetu su muškarci, kako bih rekao, najbolji kuvari na svetu su muškarci. Pa negde sam pročitala da ste rekli da jedno 5-6 meseci niste ušli u teretanu, da li se to promenilo ili ipak sada jeste? Nažalost nije, da. Nije se još uvek promenilo. Kad izađe neka premijera koju trenutno radim, onda ću se ponovo posvetiti telu, jer moram. Prosto kad uđete u neke godine, morate održavati svoje telo da bi vam duže trajalo. Miloše, žene se ne bi složile. Znate kako važite ono na svim listama, jedan od najzgodnijih glumaca, najlepši glumac kod nas? Možda mi imponuje, ali ja sam srećno zaljubljen čovek, tako da mogu samo da kažem žao mi je.